Ja nisam pospana za divno čudo. Nisi za razliku od tvoje drugarice. Za razliku od Ane, da. Svonko, da znam sve, znam i da treba ovdje ide ispod feške, sve znam. Nikola otišao na poslu. Ja sam sve htio da dovoljš ono sve. Do sada je termin da vam treba ovaj račun za gorivo za njegovu mačku. Do 15. Ja. Ali... Pitaj ga, nema veze. Da. Ali ja mislim da ide. Ja nema, mislim da je to bilo njegov pantilomu. Međutim, Sjetio sam se i skoro što je povijek podavljeno žene. Ovo nešto su kontrolište zavrti. Ima ništa novo šta se dešava. E, slušaj, sutra nam ujutro treba da budemo kod 10 negdje oko pola 7, najkasnije do 5-7. Onda idemo da se to obavi i da Evo, je, zaboravio sam da će pitam da li ćeš zadovatiš na ruke kod reka. Ne, ispod stolice skroz. A? Ne, već poslijemo da zahvatimo. Pa ispod stolice ova šestica. Top stolina. Dobro. Ja sam malo